I gde ste bre ljudi, s nama je Mario i Yogi i sad će da igramo Counter protiv još nekih. Malo pre smo ušli na server, biće IP dole u opisu videa i uživajte. Već uvodan tekst, gde ste bre ljudi, s nama je Mario i Yogi i to. To je već uvodno, to već radimo na pamet. Ja, Dogi? Da. Evo, tu je Ogi, dolazi ovamo da ga ubimo. Znam gde. Postavlja bombu, dođi. Dođi ovamo! Pa nije tamo! Ohoho, sad ću da ti uzmem pušku. Pazi, postavlja negde bomb. Čekaj. Nije ovdje. Nije ovdje. Ja znam gde je postavio, na onom drugom mestu. Idi Na odmah, onom drugom mestu je postavio bombu, idem ja po njega. Idi. Da ga tamo safatam. Ne, zaglavio sam se. Ne. Ne, nisam uspio da stignem. Fuck yeah. Ajde, sad će malo da budemo bolji, to je bila prva. Sad ide na druga. Sad ide druga. Ajmo, Ogi, idemo. Brate, igramo na nas dvoja na ta dva. Pa super, to sam i hteo. Da, ja i Ogi na ova dva. Neznanka. Ogi, trebali smo da idemo drugom stranom, zeznuli smo se što smo išli ovo. Ja vez. Što se tiče ovog videa, da, skinuo sam Euro Truck Simulator 2 i snimat ću ga 100% kad budem dobio dozvolu više od 15 minuta da mogu da snimam. Zato što su jako preveliki putevi. O, dao mi ga. Ubio sam. Osveti se za mene. Ne, ubio me. A dobro, brate, igramo dobro, zar ne? Još i ovaj, da. Da, ovaj DJ Creeper. Nadam se da je nešto tu. Da, brate. Evo ga. Ajde, bravo. Ajde. Jo. Jedan na jedan. Ijo, kako je zalego čovek. Zalego je. Jabo. Ma da, brate. Ajde, Idemo. Moj brat već nekoliko dana nije izbacio klip, ne znam zbog čega. Ogi, gde si ti otišao? Ja idem na onu stranu, ti idi na drugu stranu. Monster kill si, brate, dobro. Sad idemo ozbiljno da igramo. Ajde, idemo! Ogi, gde si ti? Ajde, skači. Ja znam gde si otišao. Idem ja tamo da ga sačekam, da mu uzmem... Dođi vamo. Svaka čast. Gde si ga našao, Ogi? Nisam ga ja ubio. Dobro. Ajde, idemo. Ja ću kupiti machine gun. Da. Gde si, Ogi, sad? Evo ga! Gde si otišao? Otišao sam sa jednim. Sa ovim DJ-em. Da, evo, tu si. Tu je! Ogi, dođi ovamo! Znam! Brate, gde si ga našao? Gde bi... Kako je zalego. Znači, mi uvek idemo, ajde. Da im oprostimo. Ogi, gde si? Čekaj me sad, na spolu. Ajmo. Si ti, Ogi, ovaj što ide na drugu stranu, što ne ide na onu? Da. Ajde, idemo, ja imam machine gun, brate. Monster kill napravio čovjek. To je zakon. Bravo. Aj, brate, nešto meni ostavite, nemoj da ste stip se! Idem ja sad. Što se tiče ovog klipa, isto bit će onako kratak, oko 6-5 minuta. I to je to, uživajte u klipu.
a sad iza njih. I jao, O, ne valja. ovo ne valja. Ne valja, ne valja, Ne valja. ne valja. Neki najbolji. Ali i mi kad igramo ja i Jogi u timu, to je propast. To je dinastija naša. A? Nema ga. Ogi, prati me, 100%. Ide ti ovamo, ja ću ovamo. Da, tako je najbolje. Evo, ubio me, brat! Kako jedan metak mi posle i ubio. Stavio si bombu! E sad ću ti postaviti Da, mamu. tu je, evo ga, tu je, bravo, Ogi. Šta je bravo? Uništio nas. Ajde da te vidim. Gde sad? Ajmo. Ajde da ih pokoka. Ja sam ponovno kupio machine gun, ali nisam trebao to da radim. Nijesam. Idemo Ogi istim putem. Ovdje su. Znam da su tu. Ogi, čekaj, mi idemo zajedno u grupu. Evo, kako me digu. Bravo, Ogi. Ja ću sad tebe da gledam. Bravo, eno ga tamo, Ogi. Tamo druga strana. Sakrio se u šteku, ja sam ga vidio. Majku mu. Ajmo, Ogi, idemo. E, tako sad ide 2 na 2. E, ajde sad ih pokoka. Ko zečeve. Sad ide 2 na 2. Sad ja idem tamo da se štekam, znaš gde? Janox, evo ga, tu je. Yes, kako je me vidio? Kako me vidio kad tu nikad nikog ne vidi? Ja znam šta ću da im pravim belaja kad budem skupio para. Znam šta ću da radim. Znaš šta ću da uzmem? Uzmem snajper i odem tu gore. Ma znaš kad me ubiju? Nikad. Ja, Dogi? Da. To ću da im radim. Ogi, iđeš i ti. Da ih malo mučimo. Uzeo s. Ogi, pa dolazi on, ne mogu ja na njih dvoje sam. Tu sam iza tebe. Samo ti idi. Da, prvi crv. Ja te štitim. Kako me... Je, za malo da gubijem. O, Kako igraju bolje. 2 na 2. Ajde, odigrat ćemo još jednu, pa moram da idem. Ja sam uzeo scout, idem na to mesto, Ogi, da znaš. Nemoj da me pratiš. Jao, 2 na Ima sam 1. još i snajper. Tu je Ogi se sakrio. Samo kažu gde. Tamo gde se postavlja bomba. Iz onih kutija. Samo gde. E, tamo. Eno ga drugi. Je, kako su dobro našli mesto. Stek. Ajde, odigrat ćemo još ovo, pa moram da prekidam video. Ustaka jebem. Pazi. Tu je. Penji se gore. Ne, ja pucam tamo gore.
ovu epizodu su nas pokidali. Biće danas i Rebel što se prošle epizode, znate šta je bilo sve? Gdje sam ga pokidao? Idemo! Oooo! Ajde, odigrat ćemo još jednu. Ti idi Ogi pre, ja imam scout. O, kako? Ova ima VH! Ova ima VH! Ma ima VH, brate, čovjek. Ako ga ovo ne probuši, ne znam šta će. I to je to. I odigrat ćemo još jednu. Ajde. Pazi, tu je. Ja ću da čučim. Ne znam. Gde je pobegao gospodin? Odakle? Tu je Ogi! Znaš gde je? Nije tu. Znaš gde? Tamo gde kako se zove se postavlja bomba, a ne na to mesto nego na ono drugo. Aha, tu je. Da, tu me skenju. Postavlja bombe. I to je bilo za ovaj klip i više neće da igramo zato što sam mislila da nije zbog toga, ali... Ćao.